ovdje se više neće prolaziti za tunel. Biće potrebno nekoliko dana dok se narod navikne na sve ovo. Iz Dimitrova, da, ali tamo će isto morati još zatvore. To trebalo bi. Ali ovaj znak nije dobar, ovaj znak treba se promeniti. To je zabrano u oba pravca. Oni treba ga zatvore, ako već puštu taj novi put i da ga zagrade, da nema više... Tunel zagrađuje, ali ovdje za pumpu da se uđe ovaj znak ne valja. Evo, dakle dolaze ovi ljudi. Dok se naviknemo, malo će da bude. A malo će da prave neku gužvu, a posle će bude valjda. Za Niš ili prema Tigru ili kod Poljske Ražane. Sve jasno.